ova budala sa ne valja i sada i rekla je jes. Vidite kako ne laže. I sad ćemo gledati video. A taj video... Oooo! To je ljudi ova budala. Znači, evo, imam malu stopericu. Vidite ljudi, to je stoperica. Relja. Svako ide gde može i hoće. Kruška prezrela je trešnja. Ovo sam ja snimio kad sam bio mlad. Se češlja. Ovo, sada što sam kutirao, to snimio Kruška kad sam bio mlad. prezrela je trešnja. Sam dovoljno bilo to skupan, ali ova To sam bio ja kad sam imao 5 godina. Ja sam ovako sveta. Možete me više na vjeru. Ja sam najpopularniji youtuber.